Naš grad polako poprima pravi novogodišnji izgled. Ukrašava se deo šetališta od direkcije do gradske kuće. Za sada radovi idu predviđenom dinamikom. Nije baš sve kako smo zamišljali, naime, deo šetališta od robne kuće do zgrade direkcije se još uvek vodi kao gradilište. Nije odrađen tehnički prijem, tako da tu ne postoji mogućnost postavljanja novogodišnje rasvete. Deo gornjeg šetališta od zgrade direkcije do gradske uprave biće ukrašen maksimalno ozbiljno i dobro, koliko to i finansijski uslovi dozvoljavaju i ukoliko postoje sredstva i mogućnost deo kod nove pošte. Planira se da posao ukrašavanja bude završen do kraja nedelje, a ono što sve nas zanima je i da li će biti organizovanog dočeka na gradskom trgu. Organizacioni odbor očekujem sednicu do kraja nedelje gdje ćemo doneti odluku šta, kako i na koji način ćemo obeležiti novogodišnje praznike, Božić i Dan grada. Vidjet ćemo. Kažem, opet finansijska situacija diktira mnogo toga, tako da ćemo više informacije imati posle sastanka tog odbora. Za ukrašavanje grada izdvojeno je 500.000 dinara. Mnogi od ukrasa već su viđeni ranijih godina.